Sad kad si pomenuo ponovo kontekst borenja i sve ovo o čemu pričamo, ne mogu da ne pomislim na tu temu muškog principa, da danas živimo u svetu u kom, pored svih izazova koje imamo, živimo u jednom ambijentu, u jednoj klimi, mogu bih tako da kažem, u kojoj je muški princip i muškost kao takva žešće ugrožena. Danas gotovo da postaje sramotno biti muškarac na neki način. Suđivano od strane različitih ideologija, diskreditovano od strane različitih uverenja, ali mi smo se našli u toj situaciji, ja to osetim. I to vidim i po ženama, jer na kraju krajeva bez zdravog muškog principa nema zdravog ženskog principa. I dolazi do promene polariteta. I mislim da je onako baš jedan specifičan i autentičan izazov, ne znam da li si ga primetio, ja ga osjećam u društvu. I deluje mi kao da borilačke veštine možda mogu da pomognu muškarcima i malo da se vrate u taj jedan, ne nužno kroz neki agresivan kontekst, ali u taj jedan muški princip na jedan zdrav, bezbedan, prijateljski način u kom mi istražujemo taj domen borbe i jačamo. I to je vezano za to. Kako gledaš ti na taj, eto da kažemo, to pitanje muškog principa i da li smatraš da borilačke veštine mogu da pomognu u toj situaciji? Ne bih se složio možda da taj muški princip nestaje. Više bih se složio da je svet otišao u jednu drugu krajnost. Mi smo napredovali kao muškarci, a i žene su napredovali drastično kroz istoriju. Znamo kakav je bio uloga i položaj žena. Imamo devojku u studiju, pa gledamo nju. Bilo je strašno. Čak i napisao Herodot o Mislim da je Herod napisao o Spartanskom kralju, rekao je, eto umro je, a nije za sebe ostavio decu, samo jednu ćerku. Kako je žena tada posmatrana, na koji način? Zamislite si bio žena u srednjem veku. Mi smo napravili jako puno kao društvo. Žena sama je napravila. Opet došli smo u vreme kada je žena pokazala da parira muškarcima na isti način. To je sve identično, to je isti sistem. Ali je sada na ženu pritisak ogroman. Budi uspešna, budi poslovna, budi obrazovana, radi sve po kući, skuvaj deci, održavaj porodicu. Sada je to takvo opterećenje na tu ženu koje je nemoguće. Sa druge strane, muškarac se ne snalazi sa jakim ženama. Pa on polako počinje da se gubi. Aleluja. Da, to je očigledno. I postaje slab. Ako želiš da O tome uništiš pričam, društvo, na to sam upravo mislio. Ako želiš da uništiš društvo, uništi muškarca. To se dešava svuda. Oslabi muškarca, društvo propada. To nije moje zapažanje, to je zapažanje 11 znakova propasti civilizacije. Ne znam ih na pamet, zaboravio sam kako idu, ali je prikazano jasno kako su civilizacije počele da propadaju, na koji način. I u pravoj porodici i muškarac i žena imaju zadatak isti. A to je da iz njihove kuće izađu ta deca koja su srećna, zadovoljna i koja znaju da unaprede sebe. Mi svako večer u kući, žene i ja, koliko god da smo umorni, sa decom igramo igru, zapisivanje. Pišemo o njenim osjećanjima i emocijama. Bitno je za decu da znaju kako se osjećaju. Da te emocije ispolje. Prvo je bilo mišljenje, bit će im to dosadno. A onda smo videli da je to i te kako njima zanimljivo, da žele da igra traje malo duže. Muškarac ne može da ojača ako žena mu ne daje podršku. To je tako. Može da ojača, ali otiće u neku destrukciju. I tako i sa drugom stranom isto. Žao mi je svi koji su protiv toga, ali to je istorija pokazala toliko puta. To je jedan spoj koji menja svet.